Glumica Marija Karan je doživela malu neprijatnost kada je na svom Instagramu čestitala pratiocima Veliki petak. Zvezda filma Kad porastem biću kengur i serije Ljubav, navika, panika je tokom svog života u inostranstvu zaboravila možda da je Veliki petak najtužniji dan u godini, kada se zapravo obeležava stradanje Isusa Hrista. Na ovaj dan se ne veseli, ne peva, ne sluša muzika i ne čestita se drugim vernicima. Mislim, bar tako običaj nalažu, ali Marija Karan je izgleda zaboravila na sve to, pa je uz fotografiju svojih vaskršnjih jaja na engleskom poželala srećan veliki petak. Happy Big Friday, napisala je Marija Karan na svom Instagram profilu. Mediji su odmah to preneli, naravno pisali su naslove kako se glumica izblamirala, a neki od komentara na društvenim mrežama zaglasili: ljudi, šta je ovo, neka je neko javi da se veliki petak ne čestita, kakav blam, i tako dalje. Šta vi mislite o tome? Da li je Marija Kara napravila prosto jednu nesvesnu grešku ili se veliki petak čestita? Pišite mi u komentarima, lajkujte video i subscribeite se na Trending News.